Vi se ne razdavate neka izrednacija u ruke. Zачем? Что домой пятого. А это? Я их шел лопатой. Телефон. А он мусор. Что это за прошлое? База и кадра бумажным течением. Evet, evet anlaşıldı. Da nije osigurač. Nije nego nešto da se glava kontakt krivi u ovoj, vidi, ovaj čuk od kruna. Sve, spremno za glava. Što što? Ako je vidi da će dođe na ruka, kako priđe, jer ova druga će ga stavi na drugu stranu. Ajde. Da, nije dobro, vidi. Neki si kes. Što se presjeti? Čaj je pola? Pa. Vazduh. Gasi se. Ma, idi se popri, pa otkačite ga i pustite ga rukom. Da dođe gore da... Nije dobro sve. Nije lepo. Pliva na vazduh. Ima vazduh i vodu. Pliva na vazduh. Vidiš kako tone? Da mu otvorim dole onaj veliki. Pa otvoren je on ovde, ali velika je površina. Ajde sad da zaklopi ga. Super.